Jovanović preporučila bi nam da pročitate najlepše priče o čarolijama i činima koje je prepričala Stefanija Leonardi Harti, gde su bajke ispričane na drugačiji način. Ja sam Anja Kujundžić i preporučujem knjigu Ljuboja Rušumovića Žvake i Cake za prvake, koje su sva slova naše azbuke prikazane kroz pesmu. Ja sam Đurđa Smijanić i preporučujem vam knjigu Ježeva kućica koju je napisao Branko Ćupić. U njoj se radi o jednom ježurku koji je hrabar i dobar i on voli svoju kuću kao što i vi treba da je volite i da je poštujete kakva god da je. Ja sam Jovana Đenić i preporučila vam knjige Vidovice priče koje je napisao Ljubomir Rašimović. U toj priči se radi o dečaku Vidu i njegovim avanturama. Ja sam Miloš Knežević i preporučujem vam knjigu Peter Pan. Ko nije pročitao, treba da pročita, mnogo je zanimljiva. Ja sam Nikolina Toskić i preporučujem vam knjigu od Jovana Jovanovića Zmaja, veliku riznicu pesama i neki stihovi su gdje god nađe zgodno mesto ti to drvo posadi jer drvo je blagorodno pa će da nagradi. Ja sam Sara Drljević i preporučila vam knjigu Ljuboja Rašimović Bukvar dečjih prava. Tu se radi o divnim pesmama dečjih prava. Ja sam Sofija Stevanović i preporučujem vam knjigu Bon ton za decu koju je napisao Milorad Sobilj. U ovoj knjizi možete vidjeti kako deca se pravilno ponašaju u nekim situacijama.